Evinja, letnja kolekcija haljina sa etno motivima i heklanih kupaćih kostima. Imali smo stvarno dosta aktivnosti posle Vodenice. Udruženje je bilo u Ribarskoj banji. To su bile Zlatne ruke Ribarske banje. Učestvovala je modna revija, učestvovala je udruženje sa našim radovima i spremanjem hrane. Naše članice su nosile pite tradicionalne iz naših krajeva. Posle toga udruženje je imalo jako interesantan poziv iz Ruske ambasade preko udruženja Rusa koje je ovde kod nas oformljeno. Imali smo poziv na međunarodnom sajmu tradicije i pesme gde smo dobili jednu jako lepu plaketu, to je ova diploma u stvari, zahvalnost Ruske ambasade na učešće i očuvanju tradicije. Posle toga je udruženje bilo u Brusu, isto je bilo takmičenje etno udruženja, tu je bila modna revija i naše društvo je ponelo svoje radove, članovi su učestvovali sa njihovim radovima. Udruženje je imalo i pre dva dana smo se vratili iz Malog Crnića gde je bilo etno sajam udruženja domaće radinosti i starih zanata i hrane. Udruženje je tu prikazalo svoje radove i zadovoljni smo s posetom i gostoprimstvom turističke organizacije Malo Crniće. Ovim putem bih htela da se zahvalim našim sponzorima koji su omogućili naš odlazak na sve ove manifestacije i izradu prelepih modela. To je Junko, fabrika trikotaža Junko, Aleksinačkim rudnicima koji nam pomažu da putujemo i pekari Žužu koja je omogućila da deca imaju njihove proizvode za degustaciju. Inače, Aleksinačke manekenke izazovu veliku pažnju na svakoj modnoj reviji na kojoj se pojave i ne samo da izazovu oduševljenje publike, već i doprinesu da se modeli koje one ponesu brzo prodaju. Ja sam zadužena za modnu reviju. Naša modna revija vrlo dobro prolazi na gostovanjima. Evo ja ću da počnem od na Moravi Vodenice Stara gde je aktualna, najaktualnija naša modna revija i tu smo prikazali nove modele. Imali smo sponzore, kao što je već naša predsjednica rekla. Tu su neki novi modeli sa etnomotivima i najnovije su bili heklani kupaći. Imali smo sponzor za frizure, frizerski salon Marina i studio lepote Vamp za šminku i drugo doterivanje. Inače, posle Vodenice bilo je mnogo gostovanja. Kakvu pažnju su izazvale naše devojke? Da li samo modeli ili njihova lepota? Pa nisu samo modeli i njihova lepota, a za to je najzaslužnije. Mi smo izbacili našu modnu reviju gde su imali puno na internetu, gde su mogla i udruženja i naše turističke organizacije iz drugih gradova da vide šta mi to radimo. Njima je to bilo ovako zanimljivo i zato smo i dobili pozove da gostujemo van našeg Aleksinca. Pošto ste i kreator, da li spremate nešto novo što se tiče modela? Pa za sada možda imamo u planu još neki novi kupaći kostim, pošto smo videli da su kupaći kostimi ovako izazvali zaista veliku pažnju i da druga udruženja nemaju i ne rade to što mi radimo. Iako je leto pri kraju, članovi Aleksinačkog udruženja domaće radinosti ne posustaju. Izbacit će neke nove modele, kažu, i dalje će učestvovati na brojnim manifestacijama. Već predstojeće subote na poziv tamošnjeg udruženja Kruna putuju u Nišku banju, gde će se predstaviti izložbom domaće radinosti i modnom revijom, ali i oprobati u takmičenju, brzo pletenju i vezu.